Postare. Zamislio zaključan, a? Jebi ga, brate, mislim sam ga ukrast. Nisam znao da jesi li, a? A iskreno Krav. Jesam. E? E, tu sam za minutu. Leti ovu kuću, Brajks. Bolešću ga. Tođ! Šta radiš, kralju, e? What the fuck, brother? Ureli me, brati, vojni. Aj se mi požuri. Moram ovo sklon. Ja svojim morem plovim putuje. Sve manje kukuje. Tođ, šta radi? Gle ti šta Twice radi, burazi. Kod meni treba crvena. Zašto on ovaj auto vozi? Evo, jedna crvena za dvije plave. Prati nas odmah iznad nas, ide 800 ne može sad, tek. Ne može sad, brat, nema šansi. Ja ti kažem. Ne prati sad, nema šansi. Tođ! Pa napiši bar nešto, brale, ne znam ovako šta mi rekao jeveti. Evo ga, iznad evo, nas. Iznad nas. Hvala ti, babura, stvarno je. Da. Koga? Njemu će draži je pare. Ja svojim morem tebi putujem, sve manja kukuje, sve više luduje. Jer znam da neko kući čeka me, šta bi da me tam te. Nisi normalan, majke mi je. Ja svojim morem tebi putujem, sve manja kukuje, sve više luduje. Reci bar nes. To ti kažem, care, reci bar nešto. Nešto. Ja mu vičem, reci bar nešto, on napisao nešto. Tonč, nisi normalan, majke mi. Ma, nije me vidio koliko idem brzo. Boga mi mogu. Twice, jel se čujem ja? Da, yes. Probali se jebam. Bilo mu je 45 milijuna prljavi. Ja svojim morem tovim putujem. Sve manja kukujem. Sve više ludujem. Jer znam da neko kući čeka me. Šta bi da ne znam te. Sve ti dujem. Ja svojim morem tovim putujem. Sve manja kukujem. Sve više ludujem. Zaslužuje. Pa kaže sjedajte u auto, vrijeme je da razjebemo se odavdje. Helikopter sletio i slomio se, eksplodirao. A daj poraz, jeste normalni, evo ja svojim morem tovim putujem. Sve manje kukujem. Sve više putujem. Jer znam da neko kući čeka me. Šta bi da ne znam te. Sve ti kukujem. Ja svojim morem tovim putujem.
večer lutuje. Mirovih bora neka svime je, ničim te ne zaslušuje. Može i to biti. Ko ne pustamo strvu. Halo. Halo. Babura, ja sam malo ljudi, sorry. Koliko god hoćeš da ti ne smiješ upaliti da nestaneš, da staneš. Evo, staćemo, krekuć. Brajs. Ajde lagano, kavica, popi kavicu. Spucala te nervoza. E. Ovako. Ne znam. Isuste, dragi. Ja svojim morem tobim putujem. Sve manje kukuje. Sve više lutuje. Jer znam da neko kući čeka me. Šta bih da nemam te. Boja pička materna. Ja svojim morem tobim putujem. Sve manje tukuje. Sve više lutuje. I ovih bora neka svime je. Ničim te ne zaslušuje. Evo je, tus. Buras, znam da, znam koliko je mrzite sad. Oprostite, stvarno. Sorry. Fakat. Ne rade mi glasne žice. Ajde, krenemo. Šta se desilo? Ništa, desilo.